Ja sam bila u bioskopu sa Teom i mojim drugom Nemanjom i gledali smo novog Wes Andersona. Moram da priznam da sam ja malo možda zadremucnula. Jedan od faktora je sigurno taj što sam se možda prejela. Jesi uzela velike kokice i stavila dva čizburgera unutra? Nije mi nikad to palo na pamet uradim. Uzmiš, slušaj sad ovo, znači kako se ide u bioskopu? Uzmiš najveći kokice, okej? Okay? Uzmiš dva čizburgera iz Maca. I onda uzmeš i sakriješ ih ispod kokice i onda jedeš, opa, šta je ovo, čizburger, pojedeš čizburger, nastaviš da ješ, opa, šta je ovo, još jedan čizburger, ne očekuješ. Koliko nastrano da je predivno.